Teška utakmica. Prvo to moram da kažem, veoma naporna. Drugo, iznenadio me Topličan. Iznenadio me veoma jakom igrom, ponekad i brzom igrom. Dobro, oni su na tabeli gore, na sredini mi smo ovde, komšije smo, međutim, nisam ja očekivao da nam dadu bodove, ali možda malo korektnije da igraju. Ali na kraju kad su videli da gube, onda je tu kao počelo malo, mi se šalimo. Dobro, ali to je njihova stvar. Nebitno je, niti smo mi tražili bodove, niti bilo ko kome treba da daje. Ja samo sam govorio o korektnoj igri. Tako je, naše devojke, izgleda da, ja sam lepo rekla, najteže bitke biju najjače. Imali smo situaciju, sećate se sa Kruševcem, kad je bilo moranje uzeti da. Bodove. Ovo je utakmica gde je moranje bilo uzeti bodove. I sve do kraja će biti tako. Tako je, mislim da su izašle stvarno velike u ovom susretu. Bilo je grešaka, to je sve normalno po tenzijom. Međutim, mislim da su do kraja istrajale i da su ispoštovale dogovore. Žurilo se, brzalo se, ali moramo i njih da shvatimo. Tenzija je ogromna, odgovornost velika. Pripremali smo se za ovu utakmicu i mislim da smo odradili na najbolji mogući način. Dva boda su tu, idemo dalje. Još dve utakmice nas čekaju jako teške, pogotovo u gostovanju u Požarevcu, ali Bože moj, evo, znate, Požarevac je dobio ekipu koja se bori za ulazak u viši rang. Sad, eto, čujem neki rezultat da su dobili u Rumi utakmicu, međutim... To je to, ne zavisi od nas, zavisi će i od raspoloženja u širem smislu drugih ekipa, nažalost. Naravno, nažalost, mi u to nećemo da se mešamo, niti da gledamo tuđa dvorišta. Ako je neko igrao pošteno ovo prvenstvo, to ste igrali vi. Tako je. Ino, čestitam na pobjedi. Hvala puno, srećna sam i ja čestitam devojkama na izuzetnoj igri večeras.